vrlo često i savjetujemo naše pacijente, u slučaju blagih simptoma, nemojte žuriti odmah i gurati se u ovim redovima da biste tog dana obavezno obavili pregled. To može da bude i rizično po samog pacijenta ukoliko nije COVID pozitivan, u onoj masi tamo je velika verovatnoća da dobije COVID infekciju. Ja sam čuo juče razmatranje, odnosno razmišljanje mojih kolega iz COVID ambulante, gde je veliki pritisak bio od strane pacijenata koji su stvarno imali blage simptome, koji nisu ni zahtevali medicinsku negu, nego jednostavno su mogli, ta medicinska nega je mogla da bude i trajno odložena, jer se najčešće završava pozitivno i dobro. Međutim, gužve su bile iz razloga što naši građani žele da ostvare taj kontakt sa zdravstvenom službom i ne bih volao da neko kaže da sam mnogo pogrešio i unapred se izvinjavam. Veliki broj njih je došao juče čisto iz administrativnih razloga da bi dobio opravdanje za svog poslodavca. Mi ne možemo do te mere da proširimo COVID sistem da bismo odgovorili svima njima. U krajnjem slučaju zakonodavac je jasan. Svako ko je bolestan i ko odsustvuje sa posla ima mogućnost da unutar 5 dana obavesti svog poslodavca sa zvaničnom potvrdom da neće dolaziti na posao. Tako da ne mora sve baš i u jednom danu da se završi. Sinoć je bila jedna incidentna situacija ispred COVID ambulante gde je i MUP intervenisao, nezadovoljni pacijenti koji nisu imali neke posebne simptome, koji su zamoljeni od strane zdravstvenih radnika da dođu sutradan, a da ostanu samo oni koji stvarno imaju razvijene simptome, njih će medicinska služba primiti. Najveći problem su upravo ovi drugi napravili, tako da ja mogu samo da uputim još jedan apel, da treba malo više strpljenja u ovoj situaciji i svakako izbjegavati ovu najveću gužvu. Svuda gde je moguće, taj pregled treba odložiti. Mi više nismo u onoj situaciji kad smo imali Delta soj i one druge sojeve, gde se insistiralo da se odmah obavi pregled zbog ranih komplikacija. Ovde nemamo rane komplikacije. Čak vrlo su i retke komplikacije. Uglavnom su blaže kliničke slike koje prolaze sa tom nekom glavoboljom, sa blago povišenom temperaturom, sa nekom malaksalošću koja unutar par dana prolazi. Mi smo ranije takve infekcije lečili u kućnim uslovima, svako od nas privatno, nismo se ni javljali lekarima. Međutim, ovde sad imamo, namerno to pričam, i ovu drugu situaciju, gde verovatno mnogi misle da će, ukoliko bude dokazana COVID infekcija, imati određene beneficije od strane poslodavca. Ja moram to da kažem, ali to jesu činjenice, 100% naknade za bolovanje u slučaju COVID infekcije je i tekako stimulativno. Pa bez obzira da li se radilo o težem obliku infekcije ili o onom lakšem obliku infekcije. Pozitivan test je pozitivan test. Ali stvarno molim za više strpljenja, mi ćemo uvek kao služba odgovarati tim povećanim zahtevom kroz korekciju radnog vremena i kroz ubacivanje dodatnih medicinskih ekipa u COVID ambulantu.